Mama je odvela babu kod zubara. Nije imao ko da čuva Acu. Morao sam da ga povedem. A on je spor kao puž. Nije istina. Miloš je igrao igrice i zato smo kasno krenuli. Ma nemoj. A ti što nisi umio da zavižeš pečku? E, vas dvojica, mislite tako cijelo večer da se prepadete? Za početak, čestitajte Jeleni rođendan. Srećan rođendan. Pa, kod tebe? Za nije kod tebe. Nije, ti si ga uzeo. Ali sam ti ga posle dao. Ajde, upadajte. Glavno je da ste došli. Samo, panite da ne zgalite mačku. Možda se čunajte po sobi. Odnemanje, kaže da ne može da dođe. Ne daju mama i tata da izađu iz kuće dok ne sredi sobu. Soba je u takvom kršu da neće skoro vidjeti svetlost dana. U pomoć! Zamislite kako bi to izgledalo da mi možemo roditeljima da uvodimo kazne kad se ne ponašao po pravilu. Moja mama bi onda uvek bila u kazni. Kad god joj ja priđem, uvek kaže nemoj ništa da me pitaš, glava mi je kao globus. Moji roditelji dolaze sve kasnije s posla. Sinoć su došli tek u 8. Baš sam se smorila. Moja mama me, svaki subote, moja mama me uvek vodi u supermarket. A ako joj padne na pamet da kupi hajno, to je potpuna katastrofa. Moja mama pravi kolače samo kad je neki praznik. Ja bi je zato oborio da popravi. Moj tato bi onda mogao da ponavlja razred. Viđem ga samo kad me vozi u školicu crtanja. A i tad sve vreme priča na mobilu. Ja bi mojim roditeljima dala oko, zato što se uopšte ne smeju. Stvarno, ja ne se sjetim kad smo... Ja ne se sjetim kad smo prošli zadnji put smijeli u kući. Mene mama i tata stalno grede što sam na računaru, a njih dvoje ne dižu glavu s ekrana. Ili su na Facebooku, ili na Twitteru, ili na mailu, ili na internetu, ili su na nekom forumu, ili gledaju filmove, ili slušaju muziku. Kako to da je za mene računar štetan, a za njih je koristan? Nije ne. Miloša su jednom zaboravili da pokupe se rođendana. Priče, kako je to bilo? Miloša su otvorili kod Sofije na rođendan i njih dvoje su otišli na pozorište i isključili mobilne. Rođendan se završio, predstava nije. Sva deca su otišla kući, osim mene. Sofijini roditelji. Razmestili krevete, ljudi obukli pižame, oprali zube. Ne biđem plavim. A Milo se jednom opišao u krevetu? Prekini, znaš kad ću da to opet povedem sa sobom. Ne diraj, baš je sada. Šta bih ja da radim, brate ili sestri, ali moji roditelji neće mi da čuju. Možeš da ga slobodno povedeš kući, što se mene tiče. Ne moraš ni da ga vraćaš. Sad sam se nečeg svetio. Svaki put kad dođu gosti kod mene kući, moja mama me uvek tera da čitam sastav iz drugog razreda. Majčin zagrijan. Svaki put joj kažem da mene blamira s tim sastavom, ali nikad ne vredi. Jednom sam čak morao pred poštarom da čitam. Ljudi, ima neko predlog da se... Ili ima neko predlog da se roditeljima dovedu u red? Miloše, jel se sjećaš kad su mama i tata sakrili novogodišnje poklone i posle nisu mogli da ih nađu? Tek su ih našli na leto kad su krećili stan. Ajde sad čuti malo, Aco. Hoću ja nešto da kažem. Mislim da su roditelji zaboravili da su i oni nekad bili deca. Tačno, oni samo sede ispred računara. Zaboravili su da se igraju žmurke, da spremaju kolače od blata
i da prave minđuša od tešanja. Pa, šta da radimo? Mislim da napišemo jedan mail u kome ćemo sve lepo da im objasnimo. Ma kakav mail? Ljudi, kad vam kažemo, roditelji samo mailove čitaju. Mislila sam da napišemo jedan pozivni komad i da ga izvedemo pred roditeljima. Ne razumem. Napišemo lepo sve što smo danas pričali. Onda lepo izvedemo tu predstavu pred roditeljima. I na kraju sa njima iskreno porazgovaramo. Super ideja! Da li ja mogu da glumim starijeg brata Miloš Vlaček? Ne, možeš naravno. Asim predlog je jednoglasno odbijan, ali Majin je jednoglasno prihvatan. Ko je za Majin predlog, neka digne ruku. Ja. Pa, mislim da je moja ideja malo bolja. Onda krećemo akciju. Ali prva rođendanska torta. Miloš je jednom toliko jako donao svečice da je pao sa stolice. Bravo. Trudili su se. Ja bih sada pozvala našu uvaženu gospođu Jasminku Petrović.